Šta je sad? Hoću šampanjac gore u sobu. Dobro, to sam čuo. Ima još nešto? Aj, da ga Siniša osobno donese. Moram još malo prodiskutirati o projektu. To ima moju, hvala Bogu. Tata. Zete, napravi to. Pun su za ljubav. Siniša, nema ga slušati. Milena, smiri se. Šta ima loše da jedna poslovna žena malo popriča o poslu uz piće? Pa nema tu ništa nemoralno. Baš. A ako ima, samo naprijed, to nam je poklon od Boga. Dobro, šta je vama? Jel vi njega sad stvarno šaljete gore? Dobro, Milena, odrasli smo ljudi, nek sam odluči šta želi. Pa nema on šta željeti, ovo je poklon, paket. Dobra, ženska je riješen posao. Siniša, molim te. Suzi. Radi šta hoćeš. Što se mene tiče, možeš joj odmah i dijete napraviti. Jel? Da. Pa onda možda i hoću, daj mi ta šampanjac. Daj mi ga to. Ne brinjeti, to ćemo sve mi odnijeti. A možda da si ti malo prvo podapereš i presvučeš u dijela. I požuri samo da žena ne čeka. Požuri, ajde, nemoj da Vesnica slučajno čeka. Život narma, ali je život.